Poznajem posebne ljude. Knjigralište. Poznajem posebne ljude. Mnogi od njih nisu želeli da budu posebni. Hteli su da budu obični i srećni. Nisu hteli da budu jaki, ali nežnost bi ih skupo stajala. Mnogi od njih nisu planirali da budu umetnici. To je bio način da prežive, da popune praznine. Mnogi od njih u detinjstvu nisu želeli visoka zvanja, ali su gubili zdravlje, grčevito se boreći za priznanja. Ti izuzetni, uspešni i jaki ljudi, čeznu da ih neko vidi, ranjive i ogoljene, i da im kaže: vrediš i bez svih tvojih postignuća. Vrediš mi više od najlepših svanuća. Vrediš mi kao svemir i sve zvezde i sunca. Volim te kao sam život zbog tvog milog srca. Najveći je dečiji strah da takva kakva jesu nisu dovoljna da budu voljena.